Leđi. Vas dve ste jedne od dve najlepših dama. Divno, hvala vam puno. Ne, ozbiljno vam kažem. Hvala. Prvo što ste šarmantne, imate boju glasa. Druga stvar, kad prekrstite noge, ne vide se gaće. Njima se svima vidi ove na Pinku gaće i to usrane. Ja odmah žutaru vidim kako cepa. Pa nemojte me zezati.